Kad sam imao bradu ili? Da. Ja, vi ste se zaboravili. A? Priča lepo sam. Gde si došao? Gde si došao? Predstavljam ono. Gde? Kod koga? Kod koga? Pa ne znam, sama situacija nalaže da Ilija morao da se obrije zato što je dobio naredbu od ozgo. Ovi od ozgo su ga sprečavali, međutim on zbog ovih od ozgo je odlučio da ne bude od ozgo. Nego je odlučio da se obrije, tako da ja mislim da sad jako lepo izgleda sa dugom kosom i lepim repićem, malim izbačenim sa leve i desne strane. Molim vas pogledajte priču. Ne, to su inspiracije. Ova ličnost je apsolutno ubačena i to nije tačno. Apsolutno negiram njegov stav. To su apsolutno dezinformacije. Nisam se obrio ni zbog onih odozgo, ni zbog onih odozgo, nego zbog onih zbog sebe. Pustit ću ja bradu. Kad? Ja sam već pustio. Rade, već sam rekao i opet ću da kažem da je povezano samo zbog onih od ozgo. Znači ne postoji šansa da on više ikad pusti bradu zato što su oni od ozgo naredili tako. A gospodin Ilija Dimitrijević, poznati četnik, je morao da se obrije, ponavljam još jednom, samo zbog onih od ozgo. Ne zbog Boga od ozgo, nego zbog bogova od ozgo. U repliku nemam repliku. Hvala. Provokacijama, vređanjima i ja se oglušujem i tek sad ću voditi oštru borbu da se dokaže da je ipak Ilija Dimitrijević obrijan zbog onih od ozgo. Ne sviđa mi se to glupih, jer ne postoje glupi od ozgo i od ozdo, samo pametni u sredinu, Ilija. I molim te, povuci reč. Ja sam uvek spreman da se izvinem, ali ovog puta nemam zbog čega da se izvinem. Ja nisam konkretno kazao niko da je glup. Ja sam samo rekao da je replika. Da je replika. Glup. Mislim, glupo je rečeno. Mislim, stvarno. Već treći put ponavlja da je po nečem naređenju da sam ja obrio. Apsolutno to nije tačno. Apsolutno nije tačno. Jednostavno, posle 6 godina hoću malo da odmorim bradu od brade. A ja sam rekao, brada raste, nova brada i neću je obrijati dok ne stigne sloboda u ovoj otadžbini. Hvala. Izvinite da vas pitam, vi ste novinar? Da. Za koga radite, za koju kuću? Da, za cijel. Hvala. Hvala na odgovoru, nisam imalo sumnje. Pogodio sam raditi za cijel. Nama su govorili da radimo za cijel, da nam cijel plaća. Ja mislim da je to dokazano jednom i za uvek da nikada nismo u strani plaćenici. Hvala. Ja stojim iza toga da ipak on konkretno radi za CIU. Za CIU ili miliciju, ne znam tačno, ali znam da je morao zbog CIU i milicije da se obrije. I samo bih toliko. Ovo je već prevršena dara meru. Dotičnog gospodina ću tužiti, vidjet ćemo se na sudu. Neka dokaže, ali ne može. Mislim, ne da ne može, nego nema dokaza. Apsolutno nema. Nema šanse, ne postoji. Ne postoji nijedan argument. Ali špijun. Nema to. Meni ga je žao što je tako, ali on jeste. To je dokazano po svim. Evo na svim stanicama, mogli ste juče da čujete, sinoć je bilo na CNN-u, BBC-u. Bilo je u više navrata njegova slika, kako ulazi u tajne odaje, kako naše dokumente daje tamo. Ovo su budalaštine. Ovo su stvarno budalaštine. Molim vas, on mi prilazi, onda hoćete fizički da me napadne. Molim vas, isključite to. On hoće da me napadne, molim vas. On je poznat po tome da napada ljude. Nije tačno. Isključite, Nisam molim vas. poznat po tome, ali mislim neverovatno. Ja ne znam, da li je ovo sunce i ova temperatura od 38 molim vas, plus, koliko je, ne znam, 38 u glavu. Meni Koliko je odgovarala danas, temperatura. verovatno, brojao sam do 12 piva, možda 16, Ne, molim vas, ja ne 17, nešto pitam, nije u redu sa molim njim. vas, isključite.
Ja sam popio Tako. 7 paracetamol. Nemam reći, Ne, mislim, ne. stvarno nemam reći, to je tolika brutalnost, to je Ili je toliko... danas vadio malo umnjak, zato je on malo napet, a molim vas, nemojte mene, isključite Panasonic, molim vas. A samo pitajte gospodina, molim, Evo, zašto pitajte gospodina predsjednika je on obrio bradu? Zašto on pitajte nikada u životu nije pustio predsjednika bradu kad je Mesne. toliki opozicionar i četnik? Ja Da li se bradu vi nosim gospodine 6 godina, ja sjećate? bradu puštam opet puštam bradu. Pitajte gospodina mesnog odbora šta misli o meni. O meni. Gospodina mesnog odbora. Predsjednika mesnog odbora. A šta mislim bre, pa sve najlepše. A ovaj tip, mislim, svakakve budalaštine je izjavio za... To je Uostalom, ne znam, njegov način. Ovo je dogovor između novinara koji radi za To je CIA, njegov za način. CIA i njega. Sad ja sumnjam u njega, u ovog gospodina ja Ne je tačno, ne je tačno. To je njegov način odražavanja. Da, zaražavanja. Kako se kaže? Odražavanja. To Evo, je njegov pitajte gospodina humor. Vlatka. Evo To je najbolje njegov zna ko- humor. Da, humor. Evo gospodin Vlatko. A pitajte Inače, gospodina predstavnik Gospodin iz Resave. Predstavnik Gospodin Resave. iz Resave. To je ta stranka, Resavska stranka. Vidite njega. Ne da baciš jedan za viče. Ja imam čast da prisustvujem, ali dobio sam poziv od gospodina Marka Miloševića da prisustvujem od 3. put otvaranju Madone, Rećemo da, zine, to su sve neke nove. zato što nisam mogao, pozvan sam bio prvi Eto put. ko tebe zove, eto ko te Molim zove. vas, ne ubačuj se. Prvi put nisam mogao, bila je televizija, drugi put nisam mogao, također zbog mene televizija bila je, 3. put neću moći da omanem, poveću tebe iz Studija S, pošto si ti poznat po skandalima. Ali Guerine. Pa dobro, gospodine Rakočeviću, putujete od sinoć. Da li ćete možda večeras krenuti prema Požarevcu? Nemoj da skrećete se teme. Ne. Tema je vrlo aktualna. Pa, helikopterom, tema je s vezana helikopterom. za otvaranje Madone po treći put. Dolazi s helikopterom dolazi, ja krećem ide oko 17 uri. Sutra. Evo pogledajte, to je moj sat koji sam dobio od gospodina predsjednika mesnog. Mislim, stvarno, ovo je sve namešteno, ja mislim da je ovo... Ne, nije, izvinite. Ovo ja mislim da je komplet u redu. ova Izbori emisija. u Rusiji? Da. Ma nema Kako komentarišete, šanse. molim vas? Pitajte gospodine kako komentariše izbor. Da ili ne? Ne komentarišem. Molim vas, Evo, molim vas, nema molim vas, komentara. da ili ne, Ceo da svijet ili ima ne? komentara. Namešteni ili nisu A jedino on nema Ja mislim da su komentara. izbori regularni i da je gospodin Jelcin dobio pošteno. A ja mislim da Dobio je su- pošteno Đinđić. Jelcin. Gospodine, ja mislim da je bilo nameštanja. Ko? Pa dobro, bilo je malo klečka. Komunisti dobili 40%, pa gdje ćeš većeg nameštanja? Ovo mi jest. Oni su trebali da dobiju Razmislite 1,8%. malo, govorite za televiziju SSS kanala. Studio je smo. Ja mislim da. Jeste vi ono ipak se okreći ili se još ne okreće? Ne, još se ne okreće. Još se ne okreće, to je ta emisija. Ja mislim da definitivno komunizam, Rusi su se definitivno pozvali sa komunizmom. Ja vidim To neke nije- čestitanja na Ne. televiziji. Dan boraca i 7. jul ujedno se čestita. Taj datum ne, molim vas. Od strane Ma, Jura. samo malo, taj datum me priznaje kao 7. jul, kao dan ustanka, to je neko je njih ustanak, to. Molim vas, vi Žigica niste, Ivanović vi Banac. niste u pravu. Žigica je naš borac i ja podržavam. Ne upadajte. Ja podržavam Molim vas. Žikicu, jer Žika pali prvu pušku pa Hitleru razbi njušku. Za mene To jeste je sutra praznik Ivan je dan. 7. juli i ja Andrane, poštujem. ti si rođen za humoreske, Za mene za ovakve emisije. Molim vas, zašto? Neotkriveni talent, molim vas. Molim vas, Stajte malo sad. Dimitrijeviću, pa gde ste naveli? Polako, smirite se. ne mogu više da slušam. Žikica je borac, ravnogorac. Ne. Crnogorac. Ako je on borac, ja sam car Haile Selassie. Ako je on borac. On je narodni Uz dužno heroj. poštovanje svim... On je narodni heroj Žikica, vi znate to dobro, zato se pravite mutni. Jeste narodni heroj, pucao je u Ja, 2 žandarma. Pa pucao. Tako je počeo ustanak. Pa počeo, ali je imao pumpu. A što nisi i ti pucao? Imao je pumpu za... Čovjek je navodnjavanje. potpuno u pravu što je pucao. Pumpu za navodnavanje. Ne, Sutra je praznik Ivan je dan. Pumpu Šta je praznik? pumpeles. To je verski praznik. I želimo svim lečanima sutra Krštenje. maksimalan odmor i opuštanje uz ovu žegu od 40 najavljenih stepeni. Želim svim pravoslavcima
koji poštuju Čestitamo verske dan ustanka, praznike. da. Svim pravoslavcima srećan dan ustanka u Srbiji. Ne dan ustanka u Srbiji, nego Kako se srećan komšija? Ivandan i svi oni koji slave u ovom kraju Litije, to je mesne zajednice Rujkovac, Ponce, Tulare i tako dalje. I Čokotin, i Marovac, Radan ne priznaje Tupale. Oni neka gore ovdje. Gospodo, ajmo da pređemo na konkretnije stvari. Jadrane, konačno ove daske da im rešimo pitanje. Ajde bre, nego... Mnoge daske su nestale, Molim. po vašim glavama popucale. Mnoge daske. Nekome ovdje Vi ste fale po pomešali, jedna vi ste daska. pomešali datume, ljudi. Ovdje- Zna se, 4. jul je Ovdje- dan boraca, 7. jul dan ustanka u Srbiji, 13. jul dan ustanka u Molim Crnoj vas, Gori, nemojte... 29. novembar dan Republike, molim vas, vi ste sve to pogazili, zašto? Vama Zbog nekih izgleda vaših što ovih ideala, dana molim gledali na televiziju, pošto su Pa ja i- pun ekran partizanštine. Pa mi sada- plaćamo televiziju, dužni smo da je Da, da, gledamo. da. I da verujemo toj televiziji, molim vas. Dan boraca, kojih boraca? Naših boraca, mladih Nema. partizana. Imamo ih Tih mi boraca nema, i u ima Medveđi samo lažno dosta. boraca. Lažno boraca. Ja ne mogu samo da Ovo su stvarno klevete. Ja ne mogu da shvatim Ti šta i ću da kao da se ga složim sa nečijim mišljenjem na Ali gledaj, televiziji ja sam da se pričaju laži. Zar na Ja se televiziji? s vama slažem, ja se s Zar na vama slažem. televiziji, molim vas, na jednoj televiziji, Da. na jednom RTV-u laži. Pa nema veze, Nema veze, nema veze, nema. to su sve istinite Ja ne laži. znam kako ste upao u našu emisiju To bez su veze, ovo je RTS emisija. Nije ovo Ja bih želeo, Sky News i Euro News i Ja, ja znam, vi ste Buz, me Buz. prozvali, vi ste me Molim prozvali, vas. gospodine. Ko je vas Prozvali ste me, primio ja uopšte da sam- uđe u televizor? Ja sam došao ovdje, Molim vas, Hteo sam da ko je njega kupim pozvao u piće. televizor? Da isključite studio. baš već ste se dogovorili. Želim da želim da iskoristim priliku, gospodo, ako dozvolite, na SSS kanalu da kažem. Kakav SS, nisu ovo SS-ovci, bre, ovo je Studio S. Ovo je A studio. Studio S? Onda Molim vas. izvinite, ja mislim SSS. SSS, ko izdaje čovječ. Šta sam hteo da kažem? Šta sam hteo da kažem? Pa uveži SSS. A ne, hteo sam da se dotaknem na ovom kanalu, kanala 1 RTB-a. RTS-a, nema više RTS-a. Ja, ovo je propalo. Nema laži, još jednom, nema laži. Oni samo govore istinite laži. Nema lažne laži, kod njih su sve istinite laži. Ne razumem, Koji ne njih? razumem. Ko budite konkretni. Kod, kako beše ono, malo pre rekao, kanalu, SSS, Studio S. ne SSS. Pa izdaja bre u vrhu čoveč, ovo izdaja u vrhu. Ja ne znam s kim ovo radi, ali osjećam da ste vas dvojica u kooperaciji. I da hoćete da uništite ovu televiziju. Ti nas miniraš, Vi pokušavate da minirate gospodina S. ti nas miniraš. Do 7 sati. Prošlo je 7 sati. Izvinite gospodine, Nemoj ste, ubačeni ste. Ubačeni ste. ubačeni smo, da. Mi smo ubačeni. Otprilike, kada je poslije će biti izbori, savezni izbori u... A oni će biti najverovatniji. Ne znam kako da nazovemo u državu. Zovu je Savezna Republika Jugoslavija, to je smešno. Biće, ali kada? Biće, S koga ste glasali? kao i uvek. Kaj je. Baba Jula! Uvek. Hoće glasati, To je tvrdi rok, tvrdi rok. Moram Čorba i tvrdi rok. hoće glasati za Boga Julu. Kao i uvek, kao i svake godine. U julu obično, Ja ću glasati... u julu obično grejem bulju na nekom sunčanom mestu. Opet u julu. Tako. To je, od ovog gospodina samo može gluposti, pa nemoj, ja se stvarno izvinjavam. Ja vam se sve izvinjavam, ali ispred kraja. Ja stvarno mi nije u maniru da vređam nikoga, ali ovo je, šta je ovo? Ovo što je na kamera, šta? Nameštena stvar. Nije nameš, nego ste vi upali u pogrešan studio, gospodine. Pa se u pogrešno studio, onda je on upao na pogrešno mesto, ovo nije studio. Ovo nije studio, ovo je otvoreni prostor, vidite, gore je nebo. Ovdje su Ovo je suncobrani. improvizovani Šta je ovo, studio. kafana radi? Čija je ovo kafana? Dole kamen, gore nebo. Ovo je baš otvoreni studio. Izvinite, molim vas, improvizacija. još jednom vas pitam, za koga vi radite? Ja sam rekao za Ciju. Za Ciju? Onda nema komentara, evo, radi čovjek za Ciju, ubačen čovjek, čovjek Cije, ubačen čovjek, Većina nas Onda se, radimo... onda se u potpunosti ubačen slažemo, čovjek od ne? strane vladajuće. Molim vas, partije. ja sam samo za ljude koji su, Ma neće koji se. rade Među pošteno pravim posao. opozicionarima i sada smo mi. Jer možemo mi da pričamo... Cija u prevodu znači celodnevna informativna apoteka. Apoteka, da. Mi smo iz apoteke, molim vas. Da. Ma nećemo se saginjati.
Mi smo iz apoteke, molim vas. Samo nešto da vam kažem. Srbija neće klečati. I nećemo da... Je li ovo program uživo? Ne, umrtvo. Ovo je umrtvo program. Ovo je program umrtvo. Pa vidite, gospodine, da je uživo. Ne vidim. Sve što se dešava vidi se, evo, tu se vidi okolina. Ne, da li ovo direktno prenosite? Direktorski prenos. Ima Direktorski prenos. fantastično, imaju šta ljudi da vidim. Lepa sela, lepo gore. Od mene su imali šta da čuju, ali od vas svaka čast. Ništa. Apsolutno ništa. Ja se izvinjam, dragi gledalci. Kanala Studio S, ja se izvinjam zbog ovakve izjave, ovakve dezinformacije. Molim vas, moja izjava je sasvim... Nemojte, molim vas, nema šta. Ja se izvinjavam slušalcima Studija S. I budete... Što ovakvi upade u našu emisiju i kvare naše sadržaje. Jer mi smo lepo napravili šablonski program, ovakav jedan upadni, usprotivi se našem programu koji je idealan, koji je pun jula, koji je pun glupog avgusta i šta ja znam. Molim vas, i Cvetnog maja, 25. Cvetnog maja. Dođe jedan ovakav i upropasti nam Vukov sabor. Ovo ste vi. Molim vas, Nekog Vuka više. Glupi avgust. Nemojte, sve ste nam upropastili. Upali ste tu iznada. Molim vas, dovedite čovjeka koji će raditi za nas. Isključite kameru i dovedite čovjeka koji se neće suprotstavljati našem programu koji mi spremamo za 2000. godinu, za 21. vek. Šta? Vi iz jula, iz augusta, Mi smo iz septembra. Ako treba. Ako treba iz oktobra. A mi smo uvek, svud smo mi, gospodine. Svakom mesecu mi postojimo. I postojat ćemo još mnogo godina. Ja sam iz maja, i to 13. maja, Ravnogorac. Mi smo 13. maj, dan bezbednosti, gospodine. Dan 13. maj, alo, molim vas. Ne snimajte ga, ne snimajte ovo mnogo bitno. 13. maj. Mogu da vam kažem, 13. maj, dan bezbednosti, nije to... Drugo. 13. maj, mešaju se stanice istorije, u isto datum naše istorije, kao dan kada je Ravnogorski pokret pod vodstvom generala Draže Mihajlovića. Oktobar, novembar, ali dolaze gospodo i decembar. Tu je tačka na jul. Posmrzavaće se svi iz jula. Zima je. Mislite? Ma ubeđen sam. Šta ima da mislim svašta? Koje pitanje? Ja se izvinjam se. Nemojte da upadate. Neki nagoveštaje su, odnosno prognoze nekih vidovitih ljudi, da će u decembru u Srbiji biti Sibir. I konačno svaka klica iz jula će smrznuti. Tada u decembru, ako Bog da, gde ste vi? Snimate, ne? Da, imamo vas u kameru. Ako Bog da, u decembru probudit će se. U oktobru, izvinjam se, u oktobru, ne u decembru. Krajem oktobra su savezni izbori. Ovo je za istoriju. Ej, nećeš izbog bureta. Ne stane voda, sipaj gore. Fantastično, čovjek praistorijski čovjek. Praistorijski. Bilo je jako teško, ali to je oko 800 kilograma. Ajde, šta ga ljubi? Bilo je jako teško. 17 godina sam ovdje. Ja sam došli šume. I šume isprašu me za došli prekriče. Ajde, isprašu me, i šume bre. Dobro, šta da popiješ? Samo džus vodku. Džus vodku. Nemamo džus vodku, izvinite. Nemoj da snimate ovo, nemamo džus vodku.